Trenutno se nalazimo na Akademiji umetnosti, na Tvrđavi, na departmanu za grafiku. Ovde je moja grafička radionica i negde bih mogla da kažem da ono što me definiše jeste da po prirodi imam nomadski karakter. Volim da se selim. Sad, da li je to bio neki splet okolnosti ili je bila neka moja priroda, ali mogu da kažem da sam se dosta selila. Ne drži me mesto, tako da je meni neka logična odluka bila da tokom svojih studija u 4. godini se odlučujem da konkurišem za Erasmus razmenu. Konkurišem za Poljsku, za Gdanjsk na Akademiji lepih umetnosti, gde i dobijem stipendiju, tako da ja s početka 2023. u 2. semestru u 4. godini odlazim tamo na školovanje i tamo sam bila negde 5 meseci. Takođe, ono što bih mogla da kažem jeste da sam ja 2012. godine upisala filozofiju. To je bila jedna vrlo impulsivna odluka, ali mogu da kažem da mi je donela stvarno onako jedan temelj za moj dalji razvoj i u umetnosti i u filozofiji. I mogu da kažem, iako je nisam završila, da sam u momentima studija filozofije počela da se otvaram uopšte za umetnost. Prvo je to bila muzika, gde nekako je postala deo mog identiteta, pa je polako kroz tu muziku krenuo da se otvara i polje koje je vezano za estetsko, za umetnost uopšte. I negde sam, da kažem, da je taj inicijalni korak bio kroz crtež. Crtež je bio taj prvi korak sa kojim sam uopšte krenula da se upuštam u umetnost. Sad, ja sam instituciji Akademije umetnosti pristupila vrlo bojažljivo, obzirom da nisam imala neko pređašnje iskustvo, jer ja sam došla iz gimnazije, nisam došla iz srednje umetničke škole, tako da ja nisam imala nešto puno prakse u crtežu i jednostavno, iako sam imala sjajno mentorstvo od strane profesora Aleksandra Botića i naravno ostalih profesora koji su bili tu dok sam se formirala, dok sam stvarala, crtala, radila grafike i tako dalje, meni je vrlo bitan bio taj moment da ja kada završim sa radioničarskim radom, kada dođem kući ili kada se vratim iz crtaone, kada se vratim iz slikarskog ateljea, negde je tu bio moment gde sam ja ušla u istoriju umetnosti, pošto sam bila vrlo svesna da sam jako sveža u svemu ovome, tako da sam htela da imam neki vrlo onako analitičan stav prema uopšte sebi u kontekstu umetnosti, tako da mi je negde istorija umetnosti i istraživanje savremene umetnosti dalo nekako vetar u leđa za moj dalji razvoj. Sad, zašto grafika? Kao dete, ja sam odrasla u porodici gde je moj deda imao veliku radionicu, tu su stalno cirkulisali ljudi. Bila sam okružena alatima, jednostavno taj zanatski deo sam kroz svoje detinjstvo, jer sam imala figuru koja se bavila određenim tipom zanata, počela sam jednostavno to da cenim. Tako da, eto, mislim, i sama grafika, rad u radionici, zanatski je, ti si konstantno u materijalu, da li si u bakru, da li si u cinku, da li si u linoleumu, nije ni bitno, konstantno si u boji, u kiselinama i tako dalje. Tako da, eto, mogla bi negde kao taj početni korak da povežem sa tom nekom percepcije radionice koje sam imala kao mala. Ali svakako ne bih mogla svoje osnovne studije da svedem samo na interesovanje u grafici. Koliko me interesovala grafika, toliko sam radila i na crtežu i slici. Jer nekako sam shvatila da je okej imati 3 ličnosti koje se kreće kroz 3 različita medijuma, gde ja sam od grafike imala taj moment da me naučila da budem strpljiva, da znam šta je proces, da znam šta je rad u materijalu, da budem vrlo precizna, da budem vrlo pedantna, jer na kraju tvoj finalni rad će morati da bude vrlo uredno oštampan, vrlo uredno nacentriran. Dok sam, na primer, u slici koju shvatam kao negde crtež u slojevima,
mogla da budem, tu se negde najviše ogleda moja ekspresivnost, recimo, jer kao imala sam taj neki dodir sa bojom i ekspresivnost je tu dolazila vrlo do izražaja i nisam morala toliko da budem pedantna, dok recimo je crtež, kako bih rekla, jednostavno moment gde se zapisuju neke trenutne informacije, vrlo je neposredan. Kada bi ga poredila sa grafikom koja ima prosto etape, vrlo je posredna. E sad, što se uopšte same poetike tiče, ja sam u Gdańsku, kada sam otišla na razmenu, krenula opet, da kažem da ulazim u neki veći format u crtežu i krenula sam da se bavim pejzažom. Pejzaž je već bio ogreban u negde drugoj, trećoj godini studija. Nešto sam, onako, zagrebala sam malo taj teren, međutim ovde se onako vratio u nekom skroz drugačijem smislu, jer ja sam otišla tamo i tamo je bilo izuzetno hladno. Konstantno je duvao vetar. Ja nisam uopšte lik koji onako zna da se snalazi ne prija mi prosto hladno vrijeme. I negde sam bila bila sam ograničena kretanjem gde sam išla samo relacija kuća u kojoj sam živjela i atelje. Tako da, pošto sam ja iz Bačke Palanke, nisam iz Novog Sada, moja kuća se nalazi, ja kada ustanem, otvorim prozor i vrata, prva stvar koju vidim i koju sam viđala i kao dete i koju i sada viđam je njiva. Jeste jedan pejzaž. Tako da, krenula sam da koristim samu formu pejzaža kao neki kostur na koje sam dalje, pošto sam već i rekla da volim muziku i da je vrlo cenim i da i dalje predstavlja jedno veliko polje mog interesovanja, ja uvek kada radim crtež, slušam muziku i recimo, obzirom da radim sada na većim formatima, često puta znam da izaberem samo jednu pesmu koju slušam na repeat, dok se ne istroši u potpunosti, dok ne završim taj crtež, jer ne mogu, prosto ta pesma mi daje određenu energiju kroz koju ja radim, tako da često puta, iako je kao pejzaž u vizuelnom smislu dominantan, ja često puta uspevam da primetim da ja muziku i atmosferu iz muzike znam da bude dominantnija od tog pejzaža. Meni je vrlo drago što je nekako moj rad prepoznat i od strane institucija, kako ovde na Akademiji umetnosti, tako i sada na razmeni na kojoj sam bila. I u prvoj godini na Akademiji umetnosti u Novom Sadu dobila sam nagradu za crtež malog formata. Zatim sam ove godine na studentskom trijenalu u grafici dobila 3. nagradu u Gdańsku, na njihovom fakultetu. I negde onako kao kruna svega jeste da sam na diplomskoj izložbi, završnoj izložbi, dobila nagradu za najuspešniji studentski rad u disciplini grafika. Mogu da kažem da sam vrlo srećna i zahvalna zbog svih tih priznanja, jer jednostavno to je nešto što mi daje onako vetar u leđa da nastavim i dalje da istražujem i da se bavim ovim čime se bavim. E sada, što se tiče master studija, definitivno ću da ih upišem, upisat ću ih ovde, ali zbog te neke moje, nije to neodlučnost, nego jednostavno ne bih voljela da se fiksiram ni za jedan od medijuma, ne bih voljela da budem samo grafičar ili samo slikar. Jednostavno, to su polja koja mene ispunjavaju i na kojima bi nastavila da se bavim. I mogu da kažem da je definitivno upis Akademije došao onako u pravo vrijeme. Došao je u momentu kada sam ja bila negde onako psihički spremna i da uđem u dijalog i da uđem u diskusiju i da shvatim šta je kritika, da izanaliziram kritiku i negde tokom rada na Akademiji shvatila sam šta zapravo znači kada radiš na nečemu do čega ti je izuzetno stalo i negde tu dolazi ta neka, to je propraćeno tom nekom bazičnom, najprirodnijom odgovornošću koja ti se nekako javi i mislim da kroz to dolazi do otvaranja onako polja slobode i mislim da
vrlo sam srećna što sam to osetila i smatram da svaki čovek treba da oseti tako nešto kroz posvećenost u svom radu, da prosto otvara neka svoja polja slobode. Pa imala sam veliki broj kolektivnih izložbi. Ono što bih izdvojila jeste izložba crteža u Gdańsku. To je galerija Kaseta. To je bilo vrlo interesantno, pošto bila sam na predmetu koji se zove eksperimentalno crtanje i bilo mi je drago što je zapravo bilo dosta ljudi koji su se sa različitih departmana bavili na totalno drugačiji način. U crtežu sve je bilo vrlo raznoliko, pa mi je prosto bilo drago da sam negde uspela i atmosferu te akademije da upijem kroz izložbu crteža. I eto, verovatno ovu završnu izložbu na kojoj nisam bila prisutna i za koju mi je onako baš bilo krivo, ali opet nekako kao to je kruna osnovnih studija i mislim da je to nešto što bih izdvojila i što mi je vrlo bitno. Pa ja sam samo otvorena sam prosto, ne bih voljela da se ograničim na neki medijum, prvo ću ovde da upišem svakako, ali imam i voljela bih i u inostranstvu da upišem master. Jednostavno, sve što mi je bitno u nekom mom narednom istraživanju jeste da ostanem negde dosledna sebi i da slušam neke svoje impulse i da prosto nastavim da radim.